televizije. Konačno smo dobili status kandidata za prijem u Evropsku uniju. A nas interesuje da li je to korak napred, korak nazad ili tapkanje u mestu. To je svakako korak napred. To je dugo očekivani korak napred. I ja kao potpredsednik Liberalno-demokratske partije mogu samo da izrazim zadovoljstvo što smo konačno u najboljem društvu i u Evropi i u svetu. Naravno, pravo pitanje je zašto se to nije desilo pre 6 godina, kada smo mi iz LDP-a ukazivali na sve moguće probleme i kada smo rekli Evropa od nas traži to, to, to i to, ako to ispunimo, vrata su nam širom otvorena. Neko je odgovoran za 6 izgubljenih godina, a 6 izgubljenih godina u 21. veku, to je kao 60 godina u nekim prošlim vekovima. Evropa je pružila ruku prema Srbiji i Srbija zaista tu ruku treba da prihvati. Šta je bio uslov da bi se ta ruka pružila? Mislim da to još uvek precizno ne znamo. Ova priča o Kosovu sa fusnotom, sa onom zvezdicom, mi zaista ne znamo kako će to u budućnosti izgledati i da li će interesi ne samo Srba, nego svog onog življa koje je ostalo na Kosovu, a i ono koje se sa Kosova doselilo ovde na neki način biti iznevereni, to još ne znamo. U svakom slučaju, Evropa je Srbiji potrebna i mi smo deo te Evrope. Mnogo pre nego neke druge države koje su ulazile, civilizacija srpska je takva da je uvek težila nečem bolje. Prema tome, za Srpsku naprednu stranku dilema uopšte ne postoji kod toga da li je ulazak u Evropsku uniju dobar. U svakom slučaju, Srbija nije ni korak, niti bilo koliko napred nego što je do sada bila, jer Srbija, ako misli da ostvari određeni ekonomski razvoj i da uspostavi neku svoju stabilnost u državotvornom smislu, onda mora da vodi svoju unutrašnju politiku i da sarađuje sa zemljama sveta, pre svega sa pravoslavnim zemljama, pre svega i najviše sa pravoslavnom i bratskom Rusijom. To su Kina, Indija, zemlje Južne Amerike, sa kojima može da ostvaruje razmenu dobara, prodaju pre svega poljoprivrednih proizvoda i ostale robe. Ulazak Srbije u Evropsku uniju za nas ništa ne znači. Po meni je ostvarenje jednog 20-godišnjeg sna koji sam barem ja sanjao i koji su sanjali mnogi građani Srbije da jednu neuređenu zemlju privedemo u neke normalne tokove, a mislim da je dobijanje statusa kandidata upravo jedan pokazatelj da smo ispunili mnoge standarde koji su bili ispred nas postavljeni od Evropske komisije, da smo kao Demokratska stranka ispunili jedno veliko predizborno obećanje dato 2008. godine građanima Srbije i da sa puno ponosa i obraza možemo građanima Srbije pogledati u oči pred naredne izbore i sa građanima Srbije napraviti neki dogovor za naredne 4 godine. Mislim da je ovo jedan veliki plus za srpski narod, da je ovo, kao što sam rekao, ostvarenje jednog 20-godišnjeg sna i kamo sreće da je Demokratska stranka 90. godina vodila ovu državu. Mislim da bi odavno Srbija bila članica Evropske unije pre nego što je to postala i Poljska i Češka i da bi naši građani mnogo više i bolje živeli. Svi pričaju o Evropi, lome se koplja političara, međutim niko građanima da kaže šta oni zapravo dobijaju ulaskom u Evropsku uniju. Najviše se priča u ovom trenutku, ono što je nama najatraktivnije, to su pristupni fondovi Unije. Znači, ono što će sve moći da se na neki način uzme, da se naravno uključi i da Srbija od toga nešto ima. Ja benefit vidim veliki u izmeni zakona. U ovom jednom našem unakaženom zakonodavstvu, žao mi je što koristim taj izraz, gde nedorečeno, kako god, nisam pravnik po struci, ali sam dovoljno ušao u priču da mogu da prepoznam nešto što je loše. Evropska unija će nas naterati, ovu sadašnju vlast i naravno ovu novu koju ćemo mi osvojiti, da se zakoni usklade sa Evropskom unijom, da se isti standardi, isti zakoni primenjuju svuda. Ja to lično vidim kao najveći benefit. Koji će još benefita biti, rano je pričati u ovom trenutku, neka nam Grčka bude, ova zadužena Grčka, možda primer kako se Evropska unija bori za svoje, znači ne dozvoljavaju da Grčka bankrotira i da propadne, iako će ih koštati jako skupo, oni će Grčku da vrate. Građani Srbije dobijaju jedno priznanje da su sastavni deo evropske porodice naroda,
ne samo našim geografskim položajem u Evropi, nego sada i priznanjem šefova država 27 članica Evropske unije, koji su priznali sve reforme koje smo do sada uradili i priznanje da je srpski narod ravnopravni narod sa svim evropskim narodima. Mi smo se ranije ponosili i Teslom, i Pupinom, i našim sportistima, a mislim da sada možemo da budemo ponosni apsolutno sa našim narodom koji je zajedno sa republičkom vladom ispunio brojne te izazove i uslove koje je postavila Evropska komisija i da smo postali praktično ravnopravni narod sa evropskim narodima. Srpski narod dobija puno zato što može sada slobodno da putuje po Evropi. Može, kada uđemo u zvaničan datum o pregovorima za dobijanje statusa, znači o datumu o početku pregovora za pridruženje s Evropskom unijom, nakon dobijenog statusa kandidata, svakako možemo velika sredstva iz predpristupnih fondova, mnogo veća nego što su sada, da koristimo. I kamo sreće da smo dobili kandidaturu mnogo ranije, na primjer kad je Bugarska dobila, jer ako vam kažem da je Bugarska dobila 7 milijardi evra u protekle 4 godine, ja vam kažem da bi Srbija sa svojim stanovništvom godišnje dobijala 1.400.000.000 evra nepovratne pomoći. Građani Srbije neće ništa da dobiju. A šta gubimo? Pa dugo vremena Evropska unija uspostavlja određene uslove Srbiji za dobijanje statusa kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Koji je poslednji uslov? Fusnota. Zvezdica. Pahuljica. Kosovo, fusnota. Šta da se čita? Kosovo vezano za rezoluciju 1244. Nismo mi deklarativno priznali Kosovo i Metohiju kao državu. Prihvatili li smo Kosovo kao državu, odnosno aktuelna vlast? To je bio poslednji uslov da Srbija dobije status kandidata za ulazak u Evropsku uniju, a to je tek sledeći korak, ne ulazak u Evropsku uniju, nego razgovor, dogovor u vezi ulazka u Evropsku uniju. Koji su naredni uslovi za ulazak Srbije u Evropsku uniju? To je priznavanje, konačno priznavanje Kosova kao države, priznavanje Vojvodine kao državanje, davanje statusa autonomije Sandžaku, takozvanom, odnosno Raškoj oblasti i Preševskoj dolini. Tu je isto pritisak, jedan od uslova od strane Srbije prema Republici Srpskoj, da nestane i da se stvori jedna država jedinstvena Bosna i Hercegovina. Sve je bolje. Čim je nešto bolje za Srbiju u celini, dobro je i za prosečnog građanina. Država Srbija će imati pristup nekim fondovima kojima do sada nije imala pristup. Biće pod budnim okom ljudi iz Evropske unije i organizacija koje neće dozvoliti da Srbija ponovo krene stramputicom. Zatim srpsko zakonodavstvo moraće da se upodobi po mnogo čemu. Već smo radili mnogo na tome, mi iz LDP smo podržali evropsku agendu zakona, znači glasali smo u parlamentu za svaki evropski zakon. Dakle, i tim putem će se Srbija ustrojiti, sve više će i više ličiti na uređenu zemlju i jednostavno to je apsolutni boljitak i za državu i za sve građane. Čuli smo šta dobijaju, međutim, postavlja se pitanje da li nešto gube i šta zapravo gube. Srbija kao tehnološki nerazvijena zemlja ne može da parira zapadu u tom tehnološkom procesu, jer smo nerazvijena zemlja. Mi moramo da usmerimo svoj razvoj u ekonomskom smislu ka poljoprivredi. Kada usmerimo svoj razvoj u tom privrednom smislu ka poljoprivredi, onda možemo da prodajemo svoje poljoprivredne proizvode na istočno tržište, u buduću Evroazijsku uniju, koju je zacrtao još Vladimir Putin dok je bio premijer Rusije. Sada je na svu sreću dobio ubedljivo za predsjednika Rusije i mi možemo, kao i ovih godina, to poljoprivrednici znamo svi mi koji se bavimo politikom, naravno vi novinari još više nego mi političari što to znamo. Naši poljoprivrednici prodaju poljoprivredne proizvode po visokoj ceni trgovcima iz Rusije i za to dobiju gotovo novac. Samo Moskva može jednogodišnju poljoprivrednu proizvodnju Srbije da otkupi za svoje potrebe, a da ne govorimo o ostatak Rusije. To mi dobijamo. A šta gubimo? Članstvo u Evropskoj uniji koja se raspada i raspašće se veoma brzo. Imate primjer ekonomskog kraha, finansijskog Grčke, Italije, Španije, Portugalije, Irske. Pa za par godina Evropska unija će nestati.
Znate i primer Velike Britanije, Slovačke, Mađarske, Finske, da su već krenuli u postupak iščlanjenja iz Evropske unije, a mi hrlimo, žurimo da uđemo u Evropsku uniju koja nam ništa ne donosi. Ja vam kažem, šta se gubi u Srbiji nakon ulaska Srbije u Evropsku uniju? Pa gube se svi oni planovi nekih opozicionih stranaka koji su imali za cilj da 20 godina plaše srpski narod i Srbiju o takozvanim neprijateljskim narodima u Evropi i mi ne gubimo ništa. Srpski narod se ponovo vraća svojim istorijskim prijateljima kao što su Francuzi, kao što su Englezi. Mi nemamo gde nego u Evropsku uniju i dosta je više tog iracionalnog plašenja srpskog naroda da ćemo nešto izgubiti u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji ćemo svakako biti ponosit narod kao što smo i uvek bili ponosit narod. Svoj identitet i svoje ćirilično pismo i svoje običaje, svoju hranu ćemo ljubomorno čuvati i to je nešto što će biti odlika ove teritorije gde će privlačiti brojne turiste da upoznaju srpsku kulturu, srpski način života, što mislim i tekako trebamo da sa ponosom pokazujemo Evropljanima. Znači, srpski narod i srpska država neće ništa izgubiti, nego će samo dobiti u većem izvozu, u većim investicijama u našoj državi i svakako u promociji i svog pisma i svoje kulture, sporta i nauke, što je do sada radila, ali će na mnogo i lakši način raditi kada ste član jedne porodice. Još jednom sam se vratio ono od pre, mi ne znamo šta je potpisano tim sporazumom gde je Kosovo dobija zvezdicu. Ono što mi deluje, najočiglednije ćemo izgubiti, to je status Kosova će morati se prihvati. Znači, sva druga priča o autonomiji severa ili bilo čega drugog, mislim da postaje neprihvatljiva i da je ono što će u prvi mah da se odmah očituje, je gubitak Kosova, odnosno moranje da se Kosovo prizna. Ne gube ništa. Žalosno je što su do sada izgubili, jer mi 20 godina tapkamo, učestvujući u mnogim ratovima koje nismo želeli, koji nam nisu bili potrebni, koje smo listom gubili. Potom smo čučali na nekakvom parkingu Vojislava Koštunice bez jasnog opredeljenja i orijentacije gde treba ova država da krene. I eto, sad se konačno desilo nešto što je bilo poželjno i potrebno da se desi mnogo, mnogo ranije. Građani Srbije ne gube apsolutno ništa. Slobodna Evropa podrazumeva slobodno tržište, a slobodnog tržišta nema bez marketinga. I zbog toga reklame. Total TV. Digitalna televizija sa TV vodičem. Izborom od preko 150 televizijskih kanala koje najviše volite. Sport klub HD kanalima. U svakoj sobi. Gde god da ste, postanite Total TV korisnik i gledajte sve kanale iz ponude 3 meseca po samo 1 dinar. Gledaj bilo gde. Total TV. Iz kraja u kome se oduvek znalo šta je dobro pivo. Po receptu poteklom iz tradicije i iskustva stiže vam zaječarsko nisko pasterizovano pivo. Nizak nivo pasterizacije čuva prirodne sastojke piva, dajući mu pravu punoću ukusa i prijatnu gorčinu. Zaječarsko nisko pasterizovano pivo je puno života, baš kao i kraj iz koga potiče. Zaječarsko nisko pasterizovano pivo. Očuvan ukus prirode. Dobrodošli u svet popusta. Merkur, Vrnjačka banja. Izgledajte sjajno, oblikujte svoje telo i podmladite se uz popust od 20% u periodu od januara do marta 2012. na programe Cavifit i Cavilift. Kavitacijom radiofrekvencije.